Najveći svetski kontejnerski prevoznik Maersk uveo je prošle nedelje novu maršrutu preko Rusije i tako zaobišao Suetski kanal. Ovom odlukom Maersk je skratio vreme isporuke, ali nije uspeo da iskoristi sve prednosti tranzita preko Rusije, a Kina već uveliko koristi ovaj transportni koridor. U nastavku govorimo zašto Rusija hitno angažuje vojsku da joj pomogne u širenju železničke infrastrukture i zašto je ova pruga toliko važna za ceo svet. Kada se u Suetskom kanalu zaglavio Ever Given, džinovski teretni brod najveći na svetu, pokazalo se koliko su osetljivi postojeći morski putevi. Ali nije problem samo to. Cene pomorskog kontejnerskog prevoza u poslednjih nekoliko meseci porasle su za 5 puta. Razlog je postpandemijsko oživljavanje svetske privrede i deficit kontejnera na svetskom tržištu. Prevozne tarife rastu, a sa njima i ukupni transportni troškovi robe. Niko u narednih godinu-dve dana ne očekuje smanjenje tarifa, čime se ponovo aktualizuju pitanja alternativnih puteva i načina dopreme robe. Ruski severni morski put je razumna alternativa, međutim njegova infrastruktura u ovom momentu nije dovoljno razvijena, zbog čega tereti uglavnom putuju železnicom. Koristeći ruske strateške pravce, Bajkalsko-Amursku i Transsibirsku magistralu, glavni svetski izvoznik Kina 2020. godine povećava izvoz svoje robe železnicom u Evropu za 50%, a u prvim mesecima ove godine za 100%. Zbog ove činjenice Rusija je već ove godine ostvarila istorijski rekord u multimodalnom prevozu. Maersku preko nove ruske maršrute treba 30 dana da isporuči robu, dok mu je preko Suetskog kanala bilo potrebno 45 dana. Nažalost, u ovom momentu kapaciteti ruskih železnica su potpuno uposleni, što je prinudilo rusku vladu da donosi hitne mere. Rusija sve snage usmerava na modernizaciju ključnih železničkih pruga kako bi ojačala poziciju mosta između Evrope i Azije. Na modernizaciju Bajkalsko-Amurske magistrale angažovane su vojne građevinske jedinice, a Fond za nacionalno blagostanje finansira izgradnju novih puteva, mostova i železničkih stanica. Ovaj fond je dugo vremena akumulirao sredstva od prodaje nafte i gasa, a činjenica da je Rusija spremna da deo ovih sredstava potroši na izgradnju železničke infrastrukture govori o značaju ovog zadatka. Računice govore da će do 2024. godine ukupni godišnji kontejnerski prevoz robe preko Rusije biti vredan $1 milijardu. Zato, ulažući u železnicu, ruska vlada računa da uz profit u relativno kratkom vremenu povrati uložene sredstva i omogući brži transport domaće robe sa zapada na istok zemlje. Međutim, ovde postoji i još jedan geopolitički faktor. Kina je veoma osetljiva kada su u pitanju pomorske maršrute i nije zainteresovana da ulaže u razvoj ruske železnice samo zbog slanja svoje robe u Evropu. Ako bi došlo do sukoba sa Sjedinjenim državama, Amerikanci bi mogli da blokiraju najvažnije kineske izlaze ka pomorskim transportnim arterijama. U interesu je Pekinga da ima što više kopnenih alternativa i u ovom delu veoma računa na Rusiju. Zato kada Rusija razvija svoju železnicu, ona ne doprinosi samo razvoju svetske trgovine, već postaje antiratni faktor odvraćanja od svih agresivnih namera prema kontinentu i sprečava potencijalni sukob između Sjedinjenih država i Kine.